Ok, prelazak u novu nastambu, pripremljena kutija, možda Frljo bude i skakutao. Tu po preporuci smo stavili miješanu hranu. Evo, ovo tu, ne reklamiram ništa, Four Seasons Blend, tamo je voda. Ovako bi vjerojatno Frljo to trebao gledati. Pitanje kako će se ponašat. Dakle, danas ga nahranim još klasiku i ostavimo i vidimo da li će on to zobati. Ovdje je poklopac, zraka, koliko hoćeš. I sad ja idem po Frljota. Aha, ovo je hrana, briketi i tako. Idemo po Frljota. Da vidimo. Ovdje je Frljo. O, prijatelju. Gdje si? Šta ima kod tebe? Ovo ti se sad gnjezdo seli tamo, znaš, ćemo vidjeti, hoće li to biti okej za tebe, razumiješ ti to mene, a? Da vidim šta si, jesi pokakao šta, slabo, dođi, ajde stani da vidim, hoću stati, ajde, tako, drži se, tako, bravo, opo. To šefe, jesi dobro? Šta te muči? Čemo jest? A vrijeme ti je. Da vidimo. A, hoćemo. Aha, držiš se čusto pa ti se ne da. Dobro, da vidimo što bi mogli pjevati da te naviknemo. Probaj malje. E, dobro, ajde. Dobro, moraš jest. Sve pet. Da. Ajde. Ne, a? Hoćemo morat opet. Dobro. Čuj, bitno mi je da se najedeš. Sad možemo mi pričati 100 godina ovako, ali... Ti bi se meni trebao najest, prijatelju. Razumiješ? Ajde, pusti malo. Sad ćemo opet istu proceduru, jel? Dobro. Kad tako kažeš. Ajde. Bravo, ma, to je to. O, majstore. Valjda je krenulo. Ma, super. Čekaj, polako, ej, nema više. Opa. Frljo, počeo si mi jest. Bravo. Ma, genijalno. Ajde ti meni, papa. Još, ajde. To, šefe. O, znaš kako jede. Ajde. To. Šta sam ti postao mama sada na kraju? A ljudi, snimam Adriana. Tu sa vrata, ajde, dođi. Ajde. A sad je, ono, pokup... Bravo, to je to. Ajde još. Idemo, Frljo. Ajde još. Ma možda se već najao, znaš. To, šefe. Bo vidi ti njega kako on jede. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Čuta,
To je iznenađenje. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Ajde još malo, ajde. Probaj. Ajde, dosta. Ne možeš više. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ajde. To, to, to. To. Ne znam sad koliko mu mogu dati. Dosta, dosta, nemoj ga preći. Čekaj, sve ovisi kako... Aha, tu mu je ova puna, da vidimo još. Nemoj mu više, dosta. Nećeš više. Ajde, probaj sam. Probaj sam uloviti, ajde. Mi ti se ne trudi, ali možda hoće ove... Što si mu kupio? Sad ćemo vidjeti, da. Ne možeš više. Ajde, dobro, da ćemo te njavati. Šefe, svaka čast, jesi mi se pokakio. U ruku. Nije. A nisi. Vidi, maše krilima, možda će poletiti isto. Ajde, da vidim, op. Nemo, nemo, op, ne padne. Bravo, ajde. Op, super. Ajde, još malo. Op, op, to. Ajde, još malo, op. Ma to, šefe. Pa tako treba. Ajde, sad mi se pokakao. A ne, ajde. Tako treba, ajde, op. Pa da ne padne. Da ne doživi opet šok. Jas, da. Op. I pokakao mi se, naravno. Prljo, svaka čast, nećemo te stresirat više. Svaka čast, za 2 sata se vidimo. Ali sad mi prelaziš u novu gajbu, znaš. Čekaj. Op, ovo ti je nova nastamba tvoja. Ajde, da vidimo. Tu imaš prostora ko u priči. Može skakat, letit, šta god. Ma, vidiš ti to, a? Svidio ti to? Da? Ali to je dobro. Kamo bi se zabijao uz zatvoreno, šta? Šta mi radiš sada tu? Guraš se u gnjezdo. Jel, Frljo? Ovo ti je premalo, znaš. Moramo tu... Vidi, tu imaš i za jest. Ali morat ću ja tebe pustiti na miru da se malo ovako privikneš, ok? Šta me gledaš tako? Dobro. Ništa, nema druge, moram te pustiti sada, šta? Zatvaramo. Tu sam ti otvor napravio, tako da te možemo gledati. Kopčaš. Gnjezdo imaš, za skakanje imaš. Sve živo imaš. Hilton. Odlično. Tu sam ja, tu. Evo, to je to. Gotovo, selimo se unutra, ne da mačke caruju.